Već je takav način te primarne, pre svega, selekcije, primenjuje u mnogim razvijenim zemljama iz više razloga. Dakle, prvo je da ne zagadimo našu okolinu, vodu, vazduh, zemljište. Drugo je da iz tog smeća, iz tog otpada izvučemo ono što se može dalje koristiti, da se to vrati u proces proizvodnje i da se kao neki novi proizvod može da koristi. Na taj način normalno štedimo sirovine, štedimo prirodu, utičemo na našu ekologiju, na našu životnu sredinu, time štitimo. Jeste da to bude veća obaveza, jeste da ćemo mi morati da menjamo naš način rada, odnosno, najprostije rečeno, mi ćemo sve morati da radimo duplo. Dakle, podelit ćemo prvo, eto, to da kažemo, 10.000 kanti, dakle, ovim domaćinstvima. Kada je u pitanju kolektivno stanovanje, znači ove stambene zgrade, tu će se postaviti još 200 novih kontejnera. Kanti će biti različitih boja. U domaćinstvima će kanta jedna koju ćemo podeliti biti za taj suvi otpad. Podrazumeva se, zato i nazvan suvi, da tu ide ono što može dalje da se koristi, otprilike što je suvo, dakle papir, plastika, limenke itd. itd. Da sad u te detalje ne ulazimo, pošto će biti velika medijska kampanja, morat ćemo da svi to u našim glavama nekako razjasnimo. I mi ćemo raditi, dakle, posao, odatle smo krenuli, duplo. Jedna grupa radnika sa jednim autosmećarem podizat će onaj suvi otpad, druga grupa podizat će onaj mokri otpad. Dakle, do sad je sve to išlo u jednu kantu, u jedan kontejner, išla je jedna grupa, sada idu dve, dakle, naš posao se otprilike duplira. Ono što je dobro za ovaj početak je što smo mi ušli u taj projekat. Mi smo jedan od gradova Pirota. Tako, evropskih prijatelja. Mislim da se radi se o švedskoj vladi, ona je donator, radi se o projektu, mislim da ne grešim, da je 17 opština i gradova u Srbiji, 4 okruga. Mi smo jedan od okruga sa naših 4 opštine, odnosno 3 opština i našim gradom, negde oko 1.600.000-1.700.000, mislim da je eura iznos za nabavku naše potrepštine, pre svega vozila i ovih kontejnera i kanti. Piroj će dobiti negde preko 800.000, mislim da je 880, ako se već dobro sećam i pamtim. I celi taj projekat je krenuo još prošle godine, odnosno krajem 2018. ne već prošlo, sad smo u 20. Malo to ide sporo, ali svakako da to nije do nas, to je do donatora, oni poštuju raznorazne procedure, tu su raznorazni mentori, menadžeri, projekta i tako dalje. Ali sve to povezano. Ali ono što je za nas važno, krajem godine bi trebalo to da bude negde u drugoj polovini, u zadnjem kvartalu je neka najava. Ništa više nije sporno, dakle sve je to prošlo, svega će toga biti. Trenutno se raspisuju javne nabavke za kupovinu ogromnog broja, dakle za celu tu masu će se, za svih 17 opština i gradova će se vršiti nabavka. Dakle, veliki broj kontejnera, desetine i desetine hiljada, možda i stotine hiljada kanti, hiljade i hiljade kontejnera, 70, 80 ili možda čak i 100 vozila. Tako da, eto, to očekujemo krajem godine. Ono što je bitno za naše građane je da, eto, prihvatimo tu priču, radi se stvarno o jednoj dobroj stvari. Mi ćemo imati najveći problem, oni će nam u početku dati para, u daljoj realizaciji programa teret će padati na nas, na naše financije, dakle mi ćemo morati zbog svega toga da primimo još 10 ili 11 radnika, to je odmah neki trošak za zarade 10 miliona, 3-4 nova kamiona sa svojim troškovima i tako dalje. Dakle, mi ćemo imati taj teret, to se neće bar u ovoj godini, verujem i u narednoj, prenositi na građane, taj teret ćemo da ponesemo mi, verovatno uz pomoć grada.
Dakle, neće ih, barem u nekom početku, ajde da ne kažem za uvek, jer ne znam ja kako će to biti, ali neće građane koštati ništa, jedino što se od njih traži je to, ta dobra volja. Vjerovatno ćemo mi na lokalu kroz skupštinske odluke definisati šta i kako, vjerovatno će biti predviđeni neke kazne za one koji ne poštuju, jer kažem, radi se o nekih 880, možda i 900, sa našim udelom opštine, možda i 900 hiljada, možda i cijeli milion eura, to je dakle 110, 120 miliona dinara, bilo bi glupo da se neko sad sa tim igra, da neko ne poštuje, tako da će se propratno raditi neke opštinske odluke koje će obevazivati građane, ali eto moja za sad molba da o tome već razmišljamo, da to prihvatimo, radi se stvarno o jednoj vrlo lepo i korisno, koja, kažem, neće koštati u početku njih ništa, korisno je stvari za sve nas, za pokolenja, za našu prirodu.